Tako da, ajde, sredi mi malo auto, vamo tamo. 60, 85.000 teo da mi naplati, brate. Zašto? Za promenu boje na autu i pojačanje kočnica i suspenzije. Ljudi, 80.000. ljudi, ja i Guf Vraćaj na pravimo staro. najbolji server na Balkanu. Eto. Ja rekao, vraćaj na staro auto. Ostavi mi samo farbu. I farbu mi naplatio 7.000. Rekao, u redu je. Da, taj server će biti bomba. Jednog dana kad izađe. Ne, ne, Ne ali, očekujte ga ne, ne, ali uskoro. evo sad iskreno, klipajte ljudi sad, evo sad iskreno, znači imamo, stvarno imamo Guh i ja, znači imamo ozbiljne planove, fakat da napravimo najbolji server ikad viđen, znači ikad viđen i bez ikakvog toksizma, znači neće biti ni ovo, ni ono, znači bit će baš roleplay, znači da ga, baš da ga igraš, neće biti server tipa, ej, uđeš odmah, imaš sve, ne brate, znači uđeš, snalaziš se za život, snalaziš te za posao i takve neke situacije, znači, I za sve bukvalno. moraš da roleplayaš, da I za daješ sve role play, moraš, role znači, play, a ono, ne. bukvalno, i neće biti odmah na početku, niti mafije, niti išta. Ništa neće biti, znači, bit će samo, znači, legalca, normala, neće, ne, neće sad biti hard RP, ono, skroz na maks, nego to ćemo mi još kontati pravila i to, ovo, ono. Da, još treba skontamo Ali mi pravila smo i tako spremni dalje, da, mi sve smo još treba. spremni da napravimo ozbiljan server stvarno na ljeto. Majke mi da napravimo kako treba, da uložimo i da dadnemo i da dobijete content kakav vi, znači, kakav želite, znači, content, ono. I kakav zaslužujete. I kakav zaslužujete. I naravno, Da. plus 18 će biti, na primjer, server tipa, ono. Da, to obavezno, to To je obavezno. obavezno, ono. Ali će biti za to, ono, sistem će biti. Ja ne mogu da se povežem na ovaj njihov 5M-a, mora biti pokrenut. Pa jebote ti, to te jebo, pokrenuo ga do sad. A, možeš prvo 5M. To pa, 5M i onda play kao. Aaaa. E, Maksime, evo, brate moj, za tebe.